Dobar dan još jednom, sad je veći dan, ja se nalazim ovde u centru grada, u pitanju je jedno lepo dešavanje, oko nas su deca koje su na rolerima, biciklama, a u pitanju je obeležavanje Evropske nedelje mobilnosti. Šta se tačno dešava ovde, reći će nam pomoćnik gradonačelnika, gospodin Marijan Stanković. Marijane, dobar dan. Dobar dan i dobrodošli na još jednu akciju koju organizujemo ovako u ime svih građana grada Vranja. Da, ali ovde su u pitanju ovi naši mali sugrađani, naša budućnost i ja mislim da je vama najveće zadovoljstvo raditi sa njima. Jeste, ja mislim da sam... Sarađivati. Da, mislim da sam pre nekih godinu dana izjavio da sam u duši jedno malo dete koje nikako da odraste i stvarno mi je zadovoljstvo, znači, da vidim ovako veliki broj učesnika ove akcije koji su došli, u stvari, dece koji su došli da podrže ovu akciju koju sada danas provodimo. O čemu se radi? Nedelja evropske urbane mobilnosti, ideja nastala pre desetak i više godina, sprovodi se na teritoriji cele Evrope, tako da smo se od pre par godina jedno 50 gradova u Srbiji već opredelili da učestvuju u neku vrstu izrade planova urbane mobilnosti. Ideja je da se bar iz centara gradova udalji taj neki motorni saobraćaj, da se napravi veći broj i veće površine pešačkih zona, da se koriste alternativna sredstva prevoza koje polako prelaze i u neka normalna sredstva prevoza, to su bicikle, električni motori, kao i električna vozila. Na taj način omogućiti ne samo učesnicima u saobraćaju, ne samo ljudima koji se bave biciklizmom ili biciklama dolaze na posao ili obavljaju svoje neke obaveze, nego i samim žiteljima u samom centru grada, rasterećenje te buke saobraćene, onda smanjenje zagađenja od izduvnih gasova. Tako da, eto, grad Vranje, na čelu sa gradonačelnikom, gradska uprava je podržala ovakvu ideju i od ove godine nekako malo više smo se uključili i organizovali ovakvu akciju neke vrste takmičenja gde učestvuju deca iz predškolske ustanove kao i deca iz osnovnih škola koje rade na teritoriji grada Vranja. Nadam se da će ovo od sledeće godine i da ova situacija sa koronavirusom da dozvoli, kao što smo i možda u početku planirali da nedelju evropske urbane mobilnosti obeležimo svih 7 dana, odluka je pala da eto taj zadnji dan danas, 22. septembra, sve to nekako sakupimo i da sve te akcije održimo danas. Vi ste naravno sve to uradili u saradnji sa direktorima škola osnovnih i direktorkom predškolske ustanove. Tako je. Već, ja mislim, zadnjih mesec dana se radi na realizaciji ove akcije. Vidjet ćemo, evo sad smo otprilike tu negde na pola tog takmičenja, u pozadini već se dele ti pokloni, tu je Savez za bezbednost saobraćaja na osnovu sredstava sa kojima se finansira obezbedio prsluke za najmlađe učesnike, onda svetiljke za bicikle kao i kacige za bicikle i rover. Fino, evo ovde su deca koje su, ja mislim, završila ovo takmičenje u biciklizmu, sad stala u red da dobiju svoje poklone. Da, da, pa eto, nekako u zadnje vreme, svi smo se pre jedno 10-15 godina trudili da ubrzamo taj saobraćaj u gradu, da nekako obezbedimo da nesmetano to sve funkcioniše. Sada smo svedoci da maltene svaka kuća ima po 2 ili 3 vozila, da je stvarno u špicu veoma teško doći sa periferije i proći kroz centar grada. Eto, i ovo je jedan primer gde možemo da pokažemo da i te ulice koje su uglavnom veoma, veoma zakrčene mogu bar u jednom trenutku da se oslobode i da omoguće deci da se nesmetano provozaju gradom i
iz nekog drugog, bar iz tog ugla, pogledaju i razgledaju oko sebe. Da, odlične motivacije, mogu da vam kažem. A ja mislim da su se deca izaželela i ja mislim i tih bicikala i svega. Prosto, deca se nekako vraćaju na neko ono staro vreme kada se više provodilo u društvu nego, čini mi se, za kompjuterima. Baš tako, ne samo da je to ideja tih, da kažem, nekih prostornih planera i ljudi koji su razmišljali o tome, nego i sam način života je doveo do toga da sve više dece provodi vremena uz kompjutere kući, pogotovo ova online nastava i tako to, šansa je da se to iskoristi, pa možda je čak i bolje taj otvoreni prostor, vožnja bicikla, vožnja trotineta, vožnja samo pešačenje, i na taj način malo vratiti tu neku kondiciju koju smo stavili malo u zapećku i koristili, eto, pokušali da do samog mesta gde smo se uputili da budemo doveženi motornim vozilom, parkirani na par metara od neke samoposluge, butika ili radnog mesta, eto, da to nekako malo sredimo i mislim da će da bude bolje. Dobro, gospodine Stankoviću, to važi i za nas odrasle. Jasno, evo, danas, upravo zadnji dan obeležavanja ove manifestacije, kao i prethodnih godina, bio je dan bez automobila. Gradski funkcioneri, da kažem, zapošljeni u gradskoj upravi, su na posao upravo došli pešice. To bi trebali da praktikujemo, bar kad je lepo vreme, bar svaki, kad možemo, kad nemamo neku jurnjavu. Baš tako, ali i u ovim, da kažem, malo lošim uslovima, ideja je da se više koristi javni saobraćaj, znači autobusi i taksi vozila. Hvala vam, gospodine Stankoviću, pa se vidimo opet kada organizujete nešto lepo, a ima dešavanja svakodnevno. Smislit ćemo nešto. Hvala još jednom. Eto, poštovani gledalci, ajmo svi malo da se damo na zdravi način života, da krenemo manje da se vozimo automobilima, nego eto, svako po jedan bicikl, bar dok je ovo lepo vreme. Studio. Hvala ti, Tamara. Eto, čuli smo šta kaže pomoćnik gradonačelnika Marijan Stanković o Evropskoj nedelji mobilnosti, kako je ona obeležena u našem gradu.